dragi gledalci, dobrodošli u našu detekciju. Pravila su jednostavna. Ti kažeš neku istinu ili laž iz svog života, Maja treba da pogodi da li je istina ili laž. Da li si slagao ili nisi slagao? Onaj ko pogodi ili omaši, šminka mu sledi. Ovo, uzeli smo tvoju šminku. Tako je, da, Maja Beauty Line, to je olakšavajuća okolnost. Lako ćeš da je skineš posle. to ćemo da vidimo. Vidjet. Zavisi kako te našminka u stvari. Da. Znači, možda ostane tako do kraja večeri. Hoćeš ti da počneš pošto si gošća ili ja da počnem? Hajde ti počni da ja vidim kako to ide pa onda da li ja znaš da lažeš ili ne? Da. Okay. Evo, ako prvo, kao mali trenirao sam hokej. Ti hokej. Laž. Tačno. Šta znači ti hokej? Možda mi objasniš? Pa ti hokej, pa nisi mi ti taj tip. Ja nisam, za koji hokej sam ti ja tip? Pa ti si mi možda, recimo, za pecanje. Pa lepo smo počeli. Ajde, da krenemo sa zadnjim proizvodom koji je izašao u Maja Beauty Line, meni omiljenim. I ja. Što treba radim? Da se napućiš. Ja ću da te našim. Treba se napućiš? Ne. Ne. Pa to zar to nije za usta? Pa jeste, ali može i za nos da se koristi. Sad si kao pa, vidi, Irvas. Skoro je bio ovaj Halloween, tako da, to je to. Sad si Irvas. Okrenu se da te vide. Pa, vidim, možeš da se pogledaš. Dobro, okej, okay, kao kloban, počeli smo fino, u redu, ajde. Vidjet ćemo na kraju. Izvoli. Izvoli. Nije se čarim. Redovno. Ajde, fora, može jedno i drugo da bude. Istina. Istina. Jes. Ja ću iskoristiti. Isto znaš. Pa da, nisi ti baš najnormalnija, to negde pa mora da izađe. Da. Tako da to je, ajde, kroz mesečarenje. Jedan eyeliner, lep. Ispod oka. Prelepo. Što ti kažeš, bio je skoro Halloween. Šta je ovo tačno? To je neka ono žena mačkica, žena cvet. žena cvet. Ali okej. Okay. Da, super trudna je. Trudna si, ajde idemo dalje. Znači ja ću sam, da. Tako je. Slaži ili reci istinu. Ovo mi je treći brak. Laž. Laž. Kako si znala? Šta ti je? To inače nisu ja. Daniela upuca ako kažem nešto drugo. Okej, šta ćemo sad? Ako pomislim da si imao treći brak. Pa možda imao nekoj mladosti koji sam sakrio. Znam ja ne vjerujem. Možda imao obećani brak, šta sad treba da radim? Vidi, ovo može i na kapke da se stavlja. Približi se, možda što se odaljavaš čoveče. Malo se plašim. A ne, brini ništa. To je to. Viš kako lijepa boja. Ček da stavim i na drugo, ti si meni na jedno. Potpuno. Ti si meni na obe strane stavio. Jel želiš da se pogledaš? Ne, bolje na kraju da se pogledam. Bolje, ajde na kraju. Bolje. Izvoli. Pijem džin sa limunadom. Baš s limunadom. To je laž. Trko pa, to je laž. Pa znaš da bi to ličilo? Katastrofa. E, mogu ja da iskoristim tvoj karmin iz poslednje kolekcije? Ko bi još pio, brate, džin sa limunadom? Sada čuje neko. Limunadom. Lepo je, baš, vidi, baš je kvalitetan. Jel da? Da. Kupit ću ga pa ću malo da se... Idemo dalje. Ajde. Izaći će ti čmičak za ovo. Jao, koliko će tebi sutra čmičaka da izađe, ti nisi svjesna. Jednom sam raskinuo s devojkom mog druga umjesto njega. Pa to bi mogla biti istina. Je li istina? Je. Istina je. Ličiš na takvog. To je najgluplja stvar, jedna od gluplje koju sam radio. A stvarno sam to radio. Pa dobro, u to ime sad ćeš dobiti eyeliner. Ajde, što treba da žmurim? Ne, evo ne. Malo ćemo ti obrvice gore ovaj sa eyelinerom popraviti. Dalej. Malo će... Malo budeš Gargamel. Sada mi pali još kako to. Je, ne, kako je taj raskid izgledao, mene to zanima. Pa mislim da je devojka okej okay podnela. Jer ja sam prišao i rekao, znaš šta, izvini, molim te, Nemanja, nemaš ništa, sam zabavljao okay s tobom. Baš mi je žao, baš bio sam tužan. I to je to. I to je to, ono rekao u redu i shvatila da ima posao, znamo Rona.
Baš si sladak. Hvala ti, ti si prestao. Pogotovo sada, ako gleda, kada te vidi takvog. Pa mislim, soporane, to je baš bilo pre mnogo godina. Kad je žvaka bila 500 miliona. Ja sam pitam. Tako je. Imam duet sa Cecom koji će izaći na novom albumu. Istina. Kako sam te navukla? Pa znam, vidi, mogla je bude pola-pola. Može biti, ja i ne mora. Kako sam ga navukla, znala dobro sam da... Dobro si navukla, dobro. Ja što sam mislio da možda prođe. Nešto spremaš, neke neko iznenađenje. Šta, dostaviš da crvenim? Volim. Crveno da sluti na radost. Ali eto ideje za duet, zašto da ne? Pa eto. Eto. Da. Ne, treba da se obistini definitivno. Okej. Okay, dobro. I? Mnogo volim da jedem sladoled i pijem čaj u isto vreme. Kako si budala, to bi mogla biti istina. Ti reci ja laži ili istina? Istina. Istina. Dobra. Ne znaš da lažeš? Ne znam u dušu. Ne znaš da lažeš? Ja stavljam neke realne situacije. Ne, stvarno to radim jer je toliko... Ja šta je realno da piješ čaj i sladoled? Zato što jedem kilo sladoled. Kad jedem, onda me zaboli grla na pola, pa onda pijem onda čaj. Onda piješ čaj kao, da. I jedem do kraja. Izvoli, naš minke. A kad dajem ti lakše... Šta sada ti za kraj senka, radim, senka. Bog te? E, ajmo još, Sjenka. Ajde, pet ćemo, ajde. E, ovako stavit ću ti ovu ledenu kraljicu malo na nosić, tu da zasijaš. Konture. To mi baš treba da baš naglasiš, što je ovako mi sija dovoljno. Kako bi ti naprijed operisala moj nos da si doktor? Kakav bi mi oblik preporučao? Onaj Barbie. Pa ovako bi ti istesala prvenstveno ovu kost ovdje i malo bi ti ovo ovako gore povukla. Evo ovako bi izgleda. Jel? Da. I, mogu da bi da probaš. Stajalo? Pa zapravo mi smo imali isti problem. Ja sam imala isti problem kod ti. Ti si baš lepo. Ali onda bi ja imao takav nos, ali pa nisam... Da, isto sam kod ti imala tako kuku. Nije tako, ali sad ja znam da imam takav nos ja na moje lice. Što? Pa, svačije lice je drugačije. Pa ne, pa mi to bih se prilagodilo tvom licu, šta? Dobre. Kao mala sam pala s terase. A, može terasa bude na pola metra, ne, ne, može... Ne, velika terasa, baš velika. Onda istina. Zašto je onda istina? Da nisam baš normalna. Zašto je onda istina? Zašto je onda istina? Dođi vamo, možemo istina. Malo senku da... A ajde, možda mi objasniš malo sad o tom padu s te terase. Kako jeste, su... Zašto si ti to provalio? Pala sam s terase i dobila potres mozga, što je logičan slijed, jel? Tačno, a s kog sprata si pala? Sa drugog. Na glavu? Pa bukvalno na glavu, ali sva sreća, pa je bilo grožđe onako uz kuću, znaš kako ono. Pa dok si bila nesvest, jela si grožđe. Dok sam ja padala, mene je grožđe tako zadržavalo i dok... Kako si pala s drugog sprata? Pa igrala sam se s lutkicama na terasi, nije bilo mame, mama je izašla i ovaj... Ne mogu uopšte da gledam haljinica na nešto ozbiljno kad pričate. I ti se bacila za haljinicu. Da. Vrh. Ajde još po jedno pitanje. Ajde. Bio sam kapitan rukometne reprezentacije Jugoslavije. Ti. Rukomet nije pecanje. Pa šta ja pa... Kako rukomete... Rukometne reprezentacije Jugoslavije. Laž. Istina. Verovala ili ne? U mlađim kategorijama, Crne Gore, stvarno. Jugoslavije, pa Srbije i Crne Gore. I mi iz ekipe smo se začudili. To mi je prosto nevjerovatno. Ja ne vjerujem u ovo i dalje. Znaš li šta je to? Nemam. O, ovo sam bez veze. Olovka. Sad hoće da me dokrajiči. Prelepo. Ovo sad već jedna ozbiljna kompozicija. Izvoli, imaš za kraj. Pravo ime mi je Magdalena. Laž. Je laž? Yes. Pa Bože, toliko bi, baš, malo bi se uplašio da ti razvala majke, ali ne znam s kim sedim, uopšte o čemu se radi. I da li pa sam ne, ovo ja? Pa ne, pošto stalno nagađaju u mom imenu, pa ovaj... Magdalena? Pomislila sam da si ti možda. Polako je maskara. Polako je maskara. Je ovo srce me zaboli polar. Sad. Je li ovo na trepavici? Yes. Pa, ja više da otvorim kozmetički salon, koji se zove kako možeš ti Bog da. Možeš kako ti Bog da. Da radiš. Kako ti Bog da, radim jednom nedeljno, primam. Nemo, već ti lepe terpejice, ne bih to da uništim, evo da zakredete. Eto. Ali tako da dočekuješ mušterije. Ovako, dočekujem mušterije i Bog da me vidi. Ček, samo mislim nešto da si mi napravila. Ja kao animator u nekom ono za decu. Pa zapravo sam te lijepo našla. Le, hvala, sve idem da radim s decom. Mogu bi djecu da zabavljaš. Pa vidi mene. Možemo nastupamo zajedno ovaj. Kao tuto i muto. Kao tuto i muto, top.
Dobro. Majo, hvala ti. Da mi želiš nešto pametno i ozbiljno da kažem za kraj. Za kraj, nas ti je bilo prijatno večeras. Ja sam te zaista poštedeo zbog tvog drugog stanja. Pa mnogo ti hvala, vidi, stvarno ti to neću nikad zaboraviti. Ali šminka ti je stvarno ekstra i osjećam da moja koža jako hidrirana. Jeste, i lako će da se skine, vidjet ćeš. Tako je, ako me neko ne istuče dok ne dođem do lavaboa, da, i da se umijem.